Ljudi, čao, čao, kako smo? Evo, došla sam s plaže prije par sati. Draže mi ići na plažu, na primjer, oko podne, pa da se vratim do 3, pa ono, da imam čitav dan. Ovako, ako ideš u 3, 4 na plažu, vratiš se u 8, gotov ti je dan i tako to. Uglavnom, ništa, htjela sam vam reći jednu stvar koja me nerviši. Nije to samo sad od kada ja snimam za YouTube, nego još od prije čitav život mene to jako puno nervira, a vi znate da ja nisam neka cici mici YouTuberca koja na vaše neke kritike, ne mislim kritike kao kritike, nego na vaše negativne i loše komentare koje su upućene za sestru, moja sestra je moja krv i to je osoba koja je meni sve i alergična sam kad mi neko dira moju obitelj, moju familiju, znači to mi je nešto ono, prigrmim kad nešto rečeš meni, ja izbrišem taj komentar, bla bla, to je ono, većinom negativne komentare brišem zato što ne želim negativne komentare na svom kanalu. I ja sam postavila na Instagram neki dan, kad znate kako je došla nova opcija kao pitaj nešto na Instagramu, onda sam vidjela da je 90% pitanja bilo u vezi moje sestre, zato što koliko ima kila, koliko je teška, koliko je visoka, s čim se bavi, ko je momak, di on igra, bla bla, te neke privatne stvari koje se tiču nje. Znači, ljudi, ja ću vama dati onoliko koliko ja vama želim dati. Znači, ako ja nju snimam u vlogovima, to ne znači da ću ja vama prikazati čitav njezin život i stvari koje ona radi, kojima sam, znači, dat ću vam onoliko koliko vam ja želim dati, to je to, znači, neću vam dati više od toga. Ona većinom u mojim videima u nekoj pozadini, znači ona nije nikad ispred kamere da ona nešto vama priča, da vam se obraća ili da želi s vama komunicirati, tako to, znači snimam je zato što snimam vlogove i zato što se družim s njom i zato što sam, jednostavno mora se, mislim, snimam zato što jebi ga kamera ispred mene, ona je tu, ide sa mnom, pa moram reći idem sa Anđelom, bla bla, malo ju usnimim, to je to, znači to je to, nema ništa više od toga, znači ona nije za nikakve challenge, za nikakve druge stvari, znači ona jednostavno je zatvorena za tako neke stvari, znači zatvorena za neku priču, bla bla bla. Ova interesantna vam je upravo zato što vam ništa ne daje sebe, zato što ne znate ništa o njoj, a želite sve znati i sviđa vam se kako ona izgleda, bla bla bla. I onda neki od vas baš se tako izraz seru, znači doslovno seru i to mi stvarno više ide na k, evo stvarno, znate šta, znači, želim vam reći jednu stvar. Znači, ne možeš ti meni postaviti komentar na video, i reći sestra ti je, ne znam koja rič, nemam pojma šta, ona je odbojna, ona je ovakva, ona je onakva, ali ti si meni super. Znači vi trebate znati, znači ona je moja sestra, znači ja ne želim da mi iko ružnu stvar reče o njoj, a pogotovo da neko kaže nešto loše o njoj i ti si dobra, kao šta bi ja trebala biti zadovoljna, aha ja sam bolja sestra, šta, mislim, čemu, ste vi normalni ljudi. Znači stvarno mi je pun kufer toga, ne samo sad na YouTubeu, nego čitav život se to dešava, te usporedbe, ona je jako povučena i nije otvorena za ljude i nije otvorena uopćenito za ono, ona je, neću vam, ja vam, ne, ne, znači neću vam uopće pričati o njoj, kakav je ona karakter i kakva je ona osoba, znači ne pada mi na pamet, znači vi mislite što vi mislite, boli mene briga. A kad mi se krenete izjašnjavati, vi znajte da ću ja te komentare obrisati, znači, želim vam jednom za svagda dati do znanja i reći vam više da prikinete pizit, da prikinete srat, znači pun mi je kufer toga i stvarno niste normalni, znači ne znam zašto ti misliš, jedna neka tamo tuka, šuga, zašto ti misliš da ti možeš meni reći nešto loše o njoj i da ja to trebam kao prihvat, kao neku dobronamjernu, koju kritiku, koja je to, kako to može biti dobronamjerna kritika, jel ti shvaćaš šta ti pričaš, znači i pogotovo ne prihvaćaš kritike, naravno da prihvaćam kritike, prihvaćam, znaš kakve, prihvaćam normalne kritike, tipa ovaj ti je video predug, ovaj ti je video ovakav, nakav, nije ti dobar fokus, nije ti dobra kamera, ne sviđa mi se to što se previše ceriš, ne sviđa mi se, znači te neke stvari. Dobila sam neki dan komentar kao previše pokazuješ grudi, bla bla, ja sam to shvatila normalno, znači ja sam odgovorila curi na to da ja to ne radim namjerno, ako to radim, radim zato što pokažem kameru, zato što želim skinuti kameru sa svoga lica i nekad spustim dol kameru, to izgleda kao da pokazujem grudi, bla, znači to su normalne kritike. A kad ti meni pričaš ona je ovakva, ona je onakva, ti si bolja, znači šta ti pokušavaš tim uopće? Puka mi je film i pun mi je, znači pun mi je kufer toga, rekla sam, takvu vrstu ljudi, znači strpat ću vas u jedan koš, strpat ću vas u jedan koš zato što ste ljubomorni, zato što ste nikakvi, da je u pitanju neka osoba, rekla sam to i to i mislim, znači boli me briga, rekla sam to, znači da je u pitanju neka osoba koja ima 100 kila, koja, znači boli me briga, ne želim nikog vrižat, ali da je u pitanju neka osoba koja ne izgleda dobro, koja nije privlačna, koja nije uspješna, ko šta je ona, šta bi onda ne vriči rekli o njoj, jel tako, ali naravno vas, vi ste svi male kvočkice koji zanima njezin život i vi bi sad sve tili znate o njoj, vama se ne sviđa to što se ona ne obraća u kameru, vama se ne sviđa to što vi ne možete o njoj saznat, pa ajde idemo sad koristiti priliku, idemo sad nju ispitivati sve o njoj, idemo pričati loše o njoj, znači jadne ste, ono to ću vam reći, jadne ste i to je to.
mene boli briga, ljudi moji, znači ja nisam neko ko zarađiva od YouTube, ja nisam neko ko zarađiva od recenzija, od bilo čega, znači ja bez toga, znači meni, ja moram uz taj svoj hobi imati neki posao koji gradim, znači ja nisam neko ko ovisi o vama. Znači, i nisam nikad bila u svom životu i nisam nikad bila onaj tip osobe koja se bilo kome uliziva radi bilo čega. Znači, ljudi od koje ću ja imati najviše koristi ako meni nešto naprave. Znači, milion puta u životu sam od takvih ljudi od koje sam ja mogla imati nekakve koristi, nešto ja sam njih odjebala zato što mi nešto nisu, zato što mi nisu odgovarali, zato što mi nisu pasali, zato što su me povrijedili, nešto su mi napravili. Znači, to ja sam jednostavno takva osoba i nikad neću vama reći hvala, ti ću vama reći, ovaj ti je video bez veze, neću reći hvala na tome. Neću reći hvala na tome, neću izbrisati tvoj komentar. Znači, to je jedan negativan komentar, to nešto nije okej. Okay. Znači, osoba koja se trudi 5 sati da bi izeditirala video, koja se znoji, koja se muči, koja snima, koja u svom životu, znači, ne uspije ni 100% uživati zato što želi vama primiti neke stvari, zato što želi da sama to sve podili, koja se toliko izmuči za to, ne može reći da je bezvezan video. Znači, ne možeš, jednostavno ne možeš. Ono što ti možeš napraviti, ugasni njezin kanal i prestati nju gledati, pratiti, jer ti ne paše kao osoba. Ko što sam ja napravila većini naših youtuberica, jer mi ne pašu. Ali cijenim njihov rad, definitivno. Ja snimam za vas, to istina, i neka tražim vaše savjete da mi vi kažete šta bi ili gledate. Udovoljavam vama često, to je naravno istina, udovoljavam vama, ali ne vama zločestima, nego dobrima. Dobrim ljudima koji me prate zato što me vole pratiti. I uopće se ne radi o nikakvom neprihvaćanju kritike. Znači, jedno je kritika, jedno je kad si ti zločesto smeće u čovka koje želi da blati, koje blati sve živo okolo. Ili neka ono tuka, tučica, kočkica koja samo pametuje okolo i koja komentira svim živim youtuberima sve nešto kao, znaš, kao sve nešto zapakirano, sve nešto kao ona je, ona samo ima, ne znam, neke, ona je dobro namjerna, ona je ovo, ona je ono. Znači, ja prva sam osoba koja je, vi znate jako dobro koji me pratite, znači vi znate da sam ja jako iskrena, znači od samog starta, znači uvijek sam iskrena i ja sama znam drugim youtuberima, kad vidim da nešto nije okej, ja znam prokomentirati, ali ne da ih blatim, nego jednostavno prokomentiram to što želim reći neko svoje mišljenje, znači o tome. Znači, nikog ne blatim, većinom ljude hvali, većinom ono podupirem, daje podršku i sve, a naravno da ima youtuberca koja stvarno ono, kad mi se neko ne sviđa, onda ga jednostavno ne pratim, znači ne komentiram, ali ga ne pratim, ali kad se desi nešto da neko nešto tipa, ne znam, neko promovira nešto šta nije učinkovito ili neko promovira nešto, osjetim da neko promovira nešto samo zato što je plaćan za to, ja tu reagiram, znači ja tu napišem da meni to nije pasalo, meni taj šampon nije odgovara, meni to nije odgovaralo, to nije za ovo, to nije za ono, jednostavno ne moraš me gledati ako me ne voliš, to je to, znači nisam protiv kritike, znači kritika mi je sasvim okej, ali ja jako dobro znam šta je kritika, jako dobro znam šta je negativan komentar koji je upućen sa mržnjom. Znači ja se samo obraćam tim ljudima koji su puni mržnje i koji komentiraju puni mržnje. Evo, opet sam čupala, idemo na plažu. Negdje na trapci bilo gdje. Evo, odemo. Evo, došli smo opet na ovo naše mjesto. Ja se nadam da ne puše previše, uglavnom. Ništa, došli smo bezveze na plažu, kao i uvijek. Mala mi je muka zato što sam pojela jutros dvije krafne, znači ono, muka mi je više od te puste hrane i udebljala sam se po drobu opet. Ovi koji ne razumite, drob je trbuh. To mi je najkritičnija zona i ako se igdje ikad udebljam, to je prvo taj dio i to mi je čitav život, tako i to me toliko živcira. Prvi put sam se tu udebljala kad sam imala jedno 16-17. I od tad stalno, znači to je genetski, od tad se stalno prima mi se sve tu, znači sve mi se tu, sve živo mi se tu prima, to mi toliko ide na živce. A onda opet kad razmislim da mi ide u noge, ko zna di, možda bi mi to smetalo, tako da ono, ali me živcira taj drobni normalno. Uglavnom nisam zbog toga nervozna, nego sam pojela jutro zvi krafne, zato što sam nenormalna i muka mi je sad u želuci, popila sam kavu sa mlikom. I imam osjećaj da mi mliko isto smeta, znači pokušat ću te neke stvari sad izbaciti, da pijem crnu kavu sa kap mlika i da idem nešto normalno ujutro, da ne žderem ta sranja, tako reći da prostite. I eto, mislim da ću se bolje osjećati. Idem sam malo ukupati. Htjela sam još kratko recenzirati ovu kremu, iako već jesam, ali nisam baš tako detaljno. Super je to što je suha skroz, predobro miriš i baš je neki čudan drugačiji miris i upije baš lipo, znači upije lipo, ima neki sjaj, ali dobro upije tako da se ruke ne maste, ono, možeš dirati mobitel i sve, za razliku od ostalih proizvoda koje stavljaš za sunčanja. Ovo je za Anđelu zato što ona neće faktor, ona voli da bude crna i ovo se stavlja na lice.
malo prije smo je Anđela na ovom dušeku bili u moru. Struja nas je odnijela skroz tamo. I Marko nas se mora spašavati zato što smo odlutale. Ne snima vas, ne brin. Zato što smo odlutale. Dušek je skroz dobar i čvrst. Ovo parkira, znači koliko malo misli. Znači sad je ovo jako izazovno, kako će on sad izaći. Aha, bravo. Evo došli smo s plaža i Medeni nam se sad veseli. Šta je bila? Ne bila Medeni! Medeni nije još ići kući, Medeni nije. Amo kući, amo kući, koji se obrza, svima sam se javlja. Svima sam se javlja. Još mu nije ovo kako sladolede u Lidlu. Ovo su naši omiljeni sladoledi, ali ja volim pistačo, samo što nije bilo nažalost. Tako da su uzeli ovaj, uzeli su od jagode i od čokolade. Evo ga ljudi, mater je spremna za ručak musaku. I sad ćemo pop čašu vina da proslavimo Hrvatsku. Tako ma? Pa i sada ćemo. Nered u kući nema veze. Bitno da su tu čaše i da je tu vino. Evo ga, vino je ovdje. Medeni. Medeni je ljubomoran što nema ist. Živli svi. Živla Hrvatska. A ja noć još ne bi na gotovo i ne bi stala mani pred... Evo nas, došli smo u jedan kafić, ja volim ove kafiće koji su tik uz more, ima šta manje ljudi, tako da smo došli tu. Idemo sad po kafiće, prevruće i premalo je sati, znači podne, tako da. Evo nas ljudi, došli smo. Idemo pop piće. Ja tu imam svoje preparate za čupanje obrva. Dobro. Što ćemo pitati, ćemo toplu kavu ili ledeni nes? Meni se sad pije nekako baš kava, ne znam, prava kava. Evo ovdje smo s Ili Anđela, mi je obećala da će biti dobro i stvarno je. Ovo je moj stil što se tiče odlaska na kavu, znači malo ljudi, ispred nas je more. Sada je negdje podne i sad ćemo oni popopiti kavu. I sad je vrijeme da vam snimim ispred. Evo ja pijem kavu. Anđela ledenine. I tu je moja krema koja sa mnom ide svugdje, gdje god idem, ide sa mnom moja krema zato što je previše vruć. I sunce prejako. Popili smo kavu, idemo sada se samo na brzinu okupat na ovom mjestu. Ne sviđa mi se, ali nema veze. Htjela sam vam reći za ovu mermeladu, bila je u autu. Ja njoj stalno govorim da ne drži mermeladu u autu jer ona se toliko, dođe u toliko stanje, tekuće stanje da ona ispada iz ovoga i ne može biti u autu, znači moraš je odmah nos kući kad ideš s plaže. I to mi užasno ide na živce i sad je sve ispalo iz nje. Anđela, zašto nisi odnijela kremu, mermeladu kući? Znaš da mermeladu moraš nos kući. Znači, to mi se nimalo ne sviđa, a šta ćeš, ne možeš sve. Ova mala u redu je. Ikada nije, njeno srce u redu je. Sad ću se na brzinu okupati, onda idem kući. Okrenula nam se torba, vid. Jeben ti život i življenje. Nešu ga mane. Znači ljudi, pun mi je kufer svega. Pun mi je kufer ove užvancije. Njeno srce u redu je. Ljudi moji, znači špica sezone mislim da je počela, danas je 13.14, uglavnom 14. ja mislim,
I gdje god dođeš, previše ljudi ima, evo naš smo u mislu da nema ljudi, ali zato je more čudno i to jest nije čudno, nego ne volim ovo ispod mora. Ne volim kad je more crno, kad je doli tlo crno, pa onda se to vidi, jel, kroz, kako da to sad točno objasnim. Znači, volim kad se vidi tlo i kad je tlo svijetlo, a ne kad je crno, jer kad je crno, tamno, onda znam da ima puno trave, a toga se ja plašim i ne mogu plivati preko toga. Uvijek mislim nešto me dotakne, tako da imam tu fobiju uvijek, od uvijek, nisam to nikad mogla podnijeti. Ali ću nekako prigrmti priču, ovo crno, a tamo iza je normalno. A. Evo, Anđela je napravila ručak. Ovo su morski plodovi sa rižom.